Naći mir u tom smislu možemo samo i jedino u crkvi. To naravno opet ne govorim da bih sad nekoga sad usmeravao da ne znam, mora bezuslovno svakoga sata provesti u crkvi da bi bio u miru. Ne. Nego u crkvi kao mestu spasenja. A znate, kako kaže liturgija pri kraju, kad se završava svešteno sabranje i sveti prinos, sveštenoslужitelj koji izlazi uzvikuje ono čudesnu rečenicu, onaj čudesan uzvik, poziv: u miru iziđimo. Dakle, crkva se nastavlja sa nama, a mir ostaje u nama. Ali dakle, da bi taj mir bio u nama i da bi se mir nastavio i da bi se crkva nastavila sa nama, mi moramo sebe da natopimo Hristovom ljubavlju i Hristovom blagodaću. Danas, iako se čini da je to nemoguće, verujte, to je mnogo više moguće nego što bismo mi to mogli zamisliti. Zato što je baš zbog svih izazova sa kojima smo suočeni, zbog svog haosa koji nam izazivaju i savremene tehnologije i da kažemo ovaj svet koji stalno u nekim ratovima i glasove u ratovima slušamo. Dakle, Hristos nam baš zbog toga daje prezobilno veliku blagodat. I baš zbog toga je ne samo preko moštiju, nego svaki put kad uđemo u hram, verujte, mi se nahranimo blagodaću Gospodnjom i nahranimo se tajnom vere, nahranimo se tajnom Hristovog prisustva u ovome svetu. Zato je važno da to bude početak. Kada tu usvojimo blagodat i kada ona postane nama bliska, onda ćemo se svaki put kada budemo se pomolili Bogu, makar jednom rečenicom i malim uzvikom Gospodi pomiluj, mi ćemo vratiti taj mir i tu blagodat u nas.